desno malo tvoje. Još. Pa izaći iz studija. Može. Ićiš, mogu ići korak. Naprijed sam, ono. Tako. Nigde ne ideš. Aha, dobro. Ajde. Podrinske novine obeležile su još jednu uspešnu godišnicu rada. Moja naredna gošća je Dragana Dimitrije. A što me zasmijavaš? A? Pa zato što sam se sad ja zbunio, Podrinje. Može. Lepe vesti nam uvek dolaze iz udruženja Kiša. Moja gošća danas u studiju, Tanja Kikić. Tanja, dobar dan. Kako me pogledala? Seci. Dalaj Lama i Desmond Tutu, saradnjic sa Douglasom Abramsom, to je... Joj, Bože. Spao mi je i Karmin sad i šminka i sve. Ajde, samo ispričam vam te tu rečenicu i idemo na sljedeće pitanje. Može. Slovom pričam, ne gledajte mene, znači tu pa sam prisutan. Pa moram gledati. Pa dobro, prisutan sam samo, a kažem ti pokričam. Pričam, ne? Mm-hmm. Jo, vidi mi se, brate, a ne ova. Čekaj.